Kaj ste se ti dana prvi put sreli? E, to sam ti... Ja se ni ne sjećam. Pa spremili smo ti iznenađenje, ali vidi, ja se sjećam toga, možda si ti... Ti si bila baš klinka. Šetao si Dunavom i duvala Košava. Ne, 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 slušaj sad. Pevao sam u bašti u Novom Sadu. Došla je sa Kevom, Keva onako niska, malo punija. Da, majka mi umrla pre 6 godina. Neka je laka zemlja. Došla si sa Kevom. Jeste. Klinka si bila i Keva je došla za moj 100 sela. I sela si ti. To je bilo prvo naše upoznavanje. Ti sjećaš možda to? Tek počela, to si baš si klinka. I ti si baš nju prepoznao kad si je počela da je ona... Jesam, sad ću ti kažem zašto. A prvo što je Keva toliko slobodna žena bila, da priđe tad, to je bilo možda 90 ili 91. tu negde. Tako da, zbrala sam možda vočica. I ovaj... I rekla mi, kaže, znaš kako moja čerka, pa ona bilo vre klinka. Mislim, sad izgledao klinka. Mislim da mi nije bilo majke, ne bih ustala. Ona se ne menja, vidi ga, dajte aplauz, molim vas. Ona se ne menja. Lako dete, sam ostavilo se. Postalo bakat, uopšeno. Tako sam ja zapamtio ovo i posle. Ja sam ja pevala, sam pevala nešto bilo. Kako ona živa. Je li ti otpevala nešto tad tu za stolom? Ne, nego sam i provalio kad je on džuskala u ono vreme. Džuskala je tada, ona još kao dete. I tako sam je ovo i zapamtio. Jesi se zaista setila tog trenutka? Pa jesam, kako da ne. Dobro, okej, okej, pide, ipak je bilo da... A vidite kako se ja setim. Eto vidiš, svaka čast. Mislim, sad će zašto, čim kaže da je moja mama bila, da je bila prvo Dorana, ona tako sve cimala bila, znači ono, i eto Džeja, i dan danas mi kaže, Đole Balašević, kaže, jao, da nije bilo tvoje mame kad sam bio u bolnici, ona mi dosta pomogla. Sve nam je pričala, moja čerka kako peva, moja čerka kako peva. A stvarno, da nije bilo moje mame, ja ne bih uspela tako. Majka, hvala. Svaka čast, aplauz.